Vidite, ovo je naizgled ništa. Jedan paketić za novine. Međutim, tu se krije nešto specijalno. A sad ću vam i otkriti šta. Ho, ho, ho! Gde si, devojčice? Ćao! Op! Ujedem. Čekaj, digi da pokažemo gostima šta imaš tu. Čekaj, da im pokažem. Vidi. Opa! Ćao, Ciki. Ćao, mako. Ćao, Ciki. Čekaj, Ciki, da te uhvatimo dotle da se jednom pozdravimo ti i ja. Čekaj. Dođi, Ciku. Ajde, Maša. Ajde. Ćao. Moj praka, kako je lep cigo?